Okupljanje svih selekcija kluba organizuje se treću godinu zaredom. Predsednik košarkaškog kluba Pirot Slaviša Svilarov rekao je da Piroćanci vole sport, a ovo je idealna prilika da se mlađe selekcije kluba druže sa prvotimcima. Zaista divan dan u Hali Keji, događaju od jutra do mraka, jedno bogatstvo Pirota, pa eto tu celu priču smo se uklopili mi kao klub. Ovo je već treći put da na ovaj način obeležavamo jedan kraj godine i dočekujemo novu. Želimo da eto, sva naša deca, svi polaznici naših raznih selekcija budu na jednom mestu, kao što ste vi rekli da se malo druže sa prvotimcima, da dobiju neke poklone skromne od kluba sa nekim interesantnim stvarima sa motivima kluba. Tako da je jedna zaista prilika lepa da kažem da obeležimo godinu i to praktikujemo i praktikovat ćemo se i nadalje. Trener pirotskih košarkaša Marko Spasić rekao je da se nada da će ovo okupljanje biti organizovano i u narednim godinama i da će postati tradicija. Ovo je jedan predivan događaj koji je počeo da pre nekoliko godina i postoje tradicionalan i nadam se da će u svim godinama unapred da bude uvek pred zadnje kolo, da kažem, da bude sve kako treba, da vidimo sve selekcije. Prvotimci Pendić i Rašić pozvali su sve mališane da se bave košarkom i budu uporni i istreni u svojim ciljevima. Mislim da je izuzetno bitno za njih da se prvenstveno druže svi zajedno. Drugarstvo je to najbitnije koje ih spaja, posle toga trening, sport, tako da mislim da dosta znači ovo okupljenje. Ko su im najveći uzori u košarci? Pa ne znam, ja se nadam da smo mi. Ko je vama najveći uzor? Nama takođe mi. Jedna izuzetno uspešna godina, ja sam prezadovoljan. Evo, da večerašnjom utakmicom završimo, da bude fenomenalno. Klincima bi poželao da nikad ne odustaju, jednostavno da treniraju, da vole košarku, jer nikad se ne zna kad košarka može da ti vrati nešto u životu. A sigurno je da ono što je najbitnije, dobit ćeš dobre drugare, upoznat ćeš mnogo dobrih ljudi, tako da to je najbitnije, a ostalo sve će doći. Za košarkaše je uprava kluba pripremila prigodne poklone, a pokloni su uručeni i predstavnicima medija.